izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Želeo sam samo da zaigram u Crvenoj zvezdi. Sve drugo se dešavalo sticajem raznih okolnosti. Najbolji jugoslovenski fudbaler svih vremena, jedno od laskavijih priznanja. To mi je jedno od najdražih priznanja. Ivan Ćurković, i vi. Jesu. A ta fotografija datira iz vremena kad smo bili u Soboru vojsci. Dragan Džajić nije sinonim samo za fudbal i sport, već i za celokupnu javnu scenu nekadašnje Jugoslavije. A ovo je, kao što vidite, Bata Živojinović, on je bio veliki fan Crvene zvezde, bili smo dobri prijatelji. Miodrag Petrović Škalja i Mija Aleksić. Jedan je navio za Zvezdu, jedan je navio za Partizan. Bliže sam ja bio Realu nego Miljan, ali desilo se obrnuto i šta da radi. On je bio vrhunski trener, a dobro veze. Druge stvari ne bih želeo da komentarišem. Albumi Zvezda, ponedeljak, 21. Samo na Blic televiziji.